Poštovani gledalci, nastavljamo dalje sa sadržajem naše emisije. Broj telefona na koji nam se možete javiti je 011-265-0485. Meni su se na moje veliko zadovoljstvo pridružili gospodin Aleksandar Pavlović, predsjednik sindikata PTT Srbije i gospodin Branko Kalajinović, sekretar ovog sindikata. Da, dobro jutro i dobrodošli. Hvala. Kako ste? Pa evo, kao ovo vreme. Kao vreme? Da. Pa ne znam kako da shvatim taj odgovor. Pa dobro, suvo je, zimsko, onako kako mu vreme jeste u ovo doba godine. Kako ste vi, Branko? Pa evo, ja bih rekao da je bilo i boljih dana. Bilo je i boljih dana, da. A možemo li na samom početku da kažemo nešto o samom sindikatu? Naravno. Hoćete vi? Sindikat PTT Srbije je jedan od dva reprezentativna sindikata koji deluju u okviru Pošte Srbije. Tradicija duga već još iz onih vremena dok smo bili zajednička kompanija sa Telekom koji se izdvojio 1997. godine, onda su se i sindikati izdvojili i mi smo, kažem, jedan, ajde neskromno da kažemo, najveći, ali jedan od dva reprezentativne sindikate, imamo nešto oko 7000 članova. U 35 sindikalnih organizacija u svim većim gradovima Srbije. Učesnici smo u svim dešavanjima, počeo od kolektivnog pregovaranja, u tom socijalnom dijalogu, nekad direktno sa poslodavcem, nekad tripartitno, pošto je vlada naš osnivač, onda smo puno puta prinuđeni da sa njima otvoreno razgovaramo. Članstvo u ovim teškim vremenima, znate kako je, ljudi gube i poverenje u sindikat, ne u sindikat, nego jednostavno nezadovoljni svojom situacijom, svojim životima. Pa nisu sindikati isto ono što su nekada bili ili jesu? Pa da vam kažem jednu stvar. Možemo to da poredimo. Ja bez namere da budem subjektivan, znate kako, u nekim vremenima koja pamtimo i kolega Kalajanović i ja, nije bilo ni potrebe za nekim istaknuto sindikalnim radom. Uređenija je bila ta situacija, jednostavno znalo se sve. To je to samoupravljanje koga mnogi nisu svjesni da ga više nema. Mi puno puta moramo neke naše članove da upozorimo da tog samoupravljanja, da drug Tito umro, kako se mi šalimo često. Sada su izazovi veći, sve ova težnja, ovaj ulazak i put u neoliberalizam, nešto što se direktno kosi sa pojmom sindikalizma, zaštite radnika, znači, štiti se i svetski i privatni kapital više nego zaposleni. Znači, sve na uštrb zaposlenih i onda su veći izazovi za sindikat. Dolazi se i u situaciju da sami ljudi, zaplašeni za svoju egzistenciju, jednostavno ne obraćaju se sindikatu pravovremeno, na pravi način. Kad im ponudite zaštitu, oni kažu, joj, nemojte ovo, ono, ostaću bez ovog posla. Tako da neko zloupotrebi tu situaciju, neko te pretnje da, ukoliko se vama ne sviđa, 20 njih čeka na vaše mesto, to je, nažalost, realnost, sve više uzimaju danak. Mi kao sindikat pokušavamo da na zakonskoj osnovi, na tim postulatima, ohrabrimo zaposlene da sve ono što je njihovo pravo ne može im niko uzurpirati. Neko se odazove, neko, kažem, brinući o egzistenciji svoje porodice, puno puta proguta neku knedlu više i odradi nešto što možda i ne bi morao, ali trudimo se da izađemo u susret svim našim članovima i samim tim da oko 50% zaposlenih, odnosno u firmi je negde možda nešto preko 65% organizovano u sindikate, to je daleko iznad nekog proseka evropskog, govori da još uvek ima tog poverenja. Nekad se to poverenje zaljulja, poljulja, nekad su ljudi nezadovoljni, nekad po logici stvari, ono, znate, Kalimero, ovo je nepravda, naravno, nepravde ima koliko god hoćete, ali pravo i pravda su se puno puta razišli odavno, tako da mi se trudimo da našem članstvu izađemo u susret i mislim da uspevamo. Jel uspevate u tome? Pa evo, naravno, uloga sindikata jeste zaštita radnika, pre svega i stvaranje nekog povoljnijeg ambijenta. Ali činjenica je da novim zakonom o radu iz 2014. godine značajno se pogorša ambijent u kome funkcionišu sindikati kao predstavnici zaposlenih.
Tačno je da smo mi zakonom jedini koji da duše imaju savjeti zaposlenih još u zakonu koji su definirali, oni prosto nisu, ne funkcionišu. Meni bar nije u znanju da je neko formirao savjet zaposlenih. Znači, to je opet neka organizacija radnika. Što se nas tiče, u pošti sindikat PTT Srbije je najveći sindikat, samim tim je i naša odgovornost najveća. I pošto radnici uglavnom ne hvale sindikate, znači najveća je povika na naš sindikat, tako da svaki dan, što kaže, ima tu puno primedbi, zahteva. Mi se trudimo koliko možemo da odgovorimo na te zahteve. Sve češće, iskren da budemo, moramo da angažujemo i advokatske timove, pravničke timove, jer prosto situacija je sve kompleksnija, zahtevi radnika, odnosno odnos poslodavaca prema radnicima je, tako da kažemo, što je opet po zakonu definisano da oni imaju pravo da od radnika traže uvek ono zadnje ugovor o radu što piše malim slovima i po, što kaže, nalogu poslodavca ili neposrednog rukovodioca, to nam stvara najveće probleme. Tako da sve češće smo u situaciji da moramo da angažujemo advokatske timove, jer sami nemamo dovoljno znanja. Odnosno, mi znamo u kom pravcu treba ići, znamo šta treba da radimo, ali često je to igra reči i pošto određeni konflikti završe na sudu, mi smo prinuđeni da uzmemo ljude koji su za to stručni. Da. Kakva je situacija trenutno u Pošti Srbije? Kakve su plate? Sad ne znam da li je pitanje. Ne, nije neumesno pitanje. Nama sindikatima možda pitanje svih pitanja. Znate kako, mi kao javno preduzeće, a u situaciji kada u ovoj zemlji i MMF i Svetska banka gostuju možda više nego što bi trebalo za naš ukus, stalno smo pod udarima nekih uredbi, nekih ograničavajućih faktora, tako da smo trenutno, znate, za ovu uredbu o smanjenju zarada u javnim preduzećima koja je bila na godinu dana, pa na dve, pa evo ide treća. Također, pored toga imamo i zabranu zapošljavanja u javnim preduzećima, odnosno kontrolisano, mi to tretiramo kao zabranu. Nas jeste da ima 15.000 trenutno u Pošti Srbije, ali imamo 1.500 i nešto pošta, imamo preko 10.000 poštara. Radimo javni servis, rezervisani servis za Srbiju, za državu. Znači, hoćemo da svako pismo stigne u najudaljenije krajeve, na Pešter, na Staru planinu, na Kopaonik. Troškovi su ogromni. Država, znači, mi bar smatramo da ako želi da stigne sudski poziv, vojni poziv kojih ima, nažalost, nije nažalost, sve manje, nažalost, u smislu nema vojnog roka u onom pozitivnom smislu za mlade ljude da se malo očeliče, tako je. Na to sam mislio, naravno, ne daleko od toga da prizivam vojne pozive. Glasački materijal, znači, ako hoće da stigne do svake kuće, onda država, što i po zakonu bi trebalo, i Svetski poštanski savez, postoji način da se refundira to. Toga kod nas nema. Mi radimo, zarađujemo i jednostavno dohodovno sve te troškove smo sveli na najmanju moguću meru. Plate su nam ispod republičkog proseka i to za nekih 5-6 hiljada ispod republičkog proseka. Smatramo da je to nedopustivo, da je jedno takvo preduzeće koje je prošle godine 34 miliona evra dobiti imalo, od čega je 20 i neki milion, 70% dobiti dalo državi i osnivaču, treba da ima malo drugačiji tretman. Da vidim ko nam se javio, gospodine Pavloviću, slažete sam? Može, naravno. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan, poštovanje također. Izvolite. Branka ovdje. Izvolite, poštovanje. Pa imam pitanje za sindikat PTT Srbije specijalno. Ja vjerujem da je taj sindikat, ako je stvarno sindikat, ima pune ruke posla. Oni su u uvodnom izlaganju kazali da građani nemaju povjerenje, radnici nemaju povjerenje i apsolutno nemaju, to je istina, nemaju povjerenje.
Sindikat kod nas nikada nije ni postojao, nikada nije ni zaživio. Jer ono vrijeme komunizma, a ja sam iz tog doba, ja imam prilično godina, pa to je smiješno. Mislim, samoupravljanje to je. Svakom bilo jasno kakvo radničko samoupravljanje. Znao se i tad gdje se donose odluke, to je samo pro forme bilo. A to se po mom utisku zadržalo i danas. I moje pitanje za gospodu u studiju, uz dužno poštovanje. Dobro, imam pitanje. Kako Babići imaju 9 života. Liče, pored fizičke sličnosti, sin Krkobabića je u nekom upravnom odboru. Sad ovo isključenje vaše televizije, oduzimanje kanala i sve to, da li oni mogu nešto da učine? Nije njihova ingerencija, meni je jasno sve to. I taj haos u našom društvu normalno. I sad kako građanin da prepozna sindikat koji se zaista zalaže za prava radnika od onog koji to nije, koji jednostavno ljudi sjede tu zato što imaju dobra primanja, zato što su sa direktorom ili funkcionerima u nekom dosluhu. Dobro. Neka to bude vaše pitanje, kako da ljudi prepoznaju dobar sindikat. Eto, možemo na to da pokušamo da odgovorimo. Hvala vam što ste se javili, hvala što nas pratite. Pričat ćemo nešto kasnije o svemu ostalom što je gospođa pomenula, ali evo, na koji način prepoznati dobar sindikat? Pa znate šta, prvo treba biti realan... Imamo negde kontradiktornost u izlaganju, ali dobro. Ok, pa naravno. Ne prepoznaju ni mnogi članovi, a kamoli građani. Da, da. I naša ambicija nije da građani prepoznaju sindikat, nego članovi koje zastupamo. Zbog svega što sam naveo malo pre, prosto pripadnost sindikatu govori o tome da li ima poverenja. Ono što je malo drugačije protumačeno kod nas. Mi smo imali neke edukativne seminare gdje smo naše članstvo, ove aktiviste, u tom smislu kod eminentnih profesora prava i radnog prava. I oni su se ovako bili začuđeni kad su čuli ono što je nama jasno. Sad pričamo štrajk kao vrh nečega. Mi smo jedan sindikat koji je, smatramo, savremen, koji se prilagodio ovome, koji želi, to nam možda i zameraju naši članovi, možda dijalogom i argumentacijom da dođemo do nečega. Sve se na kraju kraja završi za stolom, posle raznih turbulentnih stvari, štrajkova, protesta, ovo ono, na kraju se mora sesti i dogovoriti nešto. Mi pokušavamo da izbegnemo sve te neprijatnosti, da dovodimo naše članove u situaciju i straha i kada ti... Digresija mala. I kada ti profesori pravnog fakulteta kažu našim ljudima da ne štrajkuje sindikat, već radnici. Dobro. Znači, radnik trpi to, živi u nekim uslovima koji možda nisu zadovoljavajući, primereni, neka prava mu se ugrožavaju. Onda se radnici podignu svoj glas i jednostavno se uskomeša. Sindikat je tu da prati situaciju. Onog momenta kad se stvori kritična masa, tog momenta sindikat staje na čelo da spreči da ljudi, odnosno članovi zaposleni, budu dovedeni u situaciju, ne daj Bože, da izgube posao, da prekršajno, krivično odgovaraju, da jednostavno ne naprave ni jedan suvišan potez, da jednostavno sve bude organizovano, sve u sklopu zakona i jednostavno sindikat tog momenta počinje da vodi i da usmerava tu priču. Nikoga da ostavi na ledini, nikoga... Uvek ima iskakanja. Uvek ima ljudi koji smatraju da imamo dva načina štrajka zakonski. To je jednočasovni štrajk koji se mora najaviti. To je na radnom mestu. Ne radite, tu ste. Stranke su tu. Vi jednostavno pročitate neki proglas. I jednostavno štrajk koji mora za javna preduzeća, što smo i mi, da bude po nekom zakonskom minimumu procesa rada. Znači, mi radimo posao od opšteg značaja za državu i oni zajedno, sindikat i poslodavac, naprave minimum procesa rada koji se poštuje, recimo, trećina od zaposlenih. Mi često dođemo u situaciju da
zbog nedostatka dovoljno zaposlenih, mi radimo u tom minimum procenta. I kad je štrajk. Učite negde u poštu, vidjet ćete 8 šaltera, šalterskih mesta, od kojih su zaposlenuta 2 ili 3. Ljudima je to nedovoljno. Ne, oni hoće i nešto više od toga, hoće totalnu obustavu. Kad ih upozoriš na totalnu obustavu rada, koje su konsekvence, ispada da plašiš te ljude. Naša je obaveza, mi smo jednostavno i izabrani tu gde jesmo i naša je obaveza da ljude isključivo u zakonskim okvirima organizujemo, upozoravamo. Sve što je mimo zakona, tu ne treba sindikat, tu ne treba jednostavno... Ajde vidimo ko nam se javi, izgleda interesantna tema, pa ćete onda vi, gospodine Branko. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Izvolite. Ja sam iz Čačka, zovem se Panić Milenko, hteo sam da vidim, zapitam, da pozdravim prvo vašu emisiju, da pozdravim goste i da pitam da li imaju inteligencije gosti vaši u vezi prekidanja kanala. Ja ne znam šta bi bilo da nema tog kanala, da ne mogu da gledam. Da li može tim ljudima da se da objašnjenje neko, da li mogu oni da intervenišu kod nekoga da se ponovo uvede, da ti ljudi mogu da vide ko plaća pretplatu da može da vidi taj kanal. I čija je to odluka, kako? Stvarno je nelića. Imam i drugi predlog da nekoga vi pozovete iz PIO fonda da objasni samo kako se radi u PIO fondu, kako se računavaju penzije, kako ljudi odlaze pa iz pošte, kako se uplaćuje, šta se radi. To je takav haos. Niko o tome ne želi da priča, da ljudi ne mogu da žive sa 15.020 penzije. Da su ugnječeni, misli, vode se neka visoka politika, ne vode se za ljude koji su obični ljudi politika. Ja se zahvaljujem, izvinjam se, malo sam izbacio se iz teme današnje, ali to je sve što kaže, ima isto je to i u pošti i suda. Da, lepo ste ovo rekli, više se vodi ta visoka politika nego, nažalost, i tako. Hvala vam mnogo što ste se javili, hvala vam što nas gledate. Imate komentar, ne nasmijali ste se u jednom trenutku, zašto? Kad se pomenuo PIO fond. Ne, nisam se, nasmijao sam se zato što je gledalac, ja ga pozdravljam, ja sam Čačanin, isto, pa prosto zbog toga. Zemljak. Tako, u neku ruku zemljako. Čačan inače znaju, ja sam ovdje predstavljen kao gospodin Kalajanović, oni znaju da sam ja drug Kalajanović, pošto sam ja levičar po svom opredeljenju, ali sindikat je na prvo mesto, znači pod B je, da kažem to, levičaranje, mada lično mislim da sindikalac treba da bude negde u duši, što kaže levičar. Vratio bi se možda i na prvo pitanje, krenuo bi od toga da smo mi javni operator, da mi svoju ulogu i funkciju radimo ili obezbeđujemo na celoj teritoriji Srbije, bez obzira da li je profitabilno ili ne. Aca je rekao, lepo da napomenu i Kopaonik, ne znamo, ima tu i Vrška Čuka i, ajde da kažem, blizu Čačka, Golija i tako dalje. Znači, definitivno vi tu, da kažem, obavljući svoje usluge, ne možete za vodu da zaradite. Često se šalimo pa kažemo da su i popovi pobegli sa Golije, ne mogu da izdržavaju svoju porodicu, a kamo li pošta. Dakle, pošta ne radi po sistemu da li je profitabilo nešto ili nije, nego prosto vrši usluge građanima na celoj teritoriji kao javni operator. Ali da napravim vezu sa pitanjem gledateljke. Mi veliki deo naših usluga pripada korpusu komercijalnog servisa. Tako i ovaj deo priče šta je paket Pošta Neta je verovatno komercijalni deo. Iako poslovodstvo, odnosno programski odbor koji ima, ako na osnovu nekih pravila igre je ekonomskih odredio da vi niste u tom paketu, ja to mogu da razumem. Ako to ima nekakve veze sa politikom ili, ne znam, vašom ulogom u društvenom životu u Srbiji, onda ja to osuđujem, a ja to ne znam. Mi smo napisano dobili da nema tih, da smo imali jednu uspešnu saradnju koja je bila plodonosna i tako dalje, onda smo dobili jedno vrlo nelogično objašnjenje i saopštenje koje ću ja nešto kasnije pročitati, ali eto, da se dotaknemo i toga, ja sam htjela nekako da to ostavimo za kraj. Možemo mi kao televizija da dobijemo na neki način, zbog vašeg autoriteta i svega onoga što vi kao sindikat jeste, da dobijemo neku vašu podršku? Pa vi možete da dobijete podršku u smislu ako građani žele da gledaju vaš program, onda je to najbolja preporuka.
Znači da građani se odrede prema tome, ja to tako vidim. U svakom slučaju pribavit ću vam više informacije o tome. Znači, rekao sam vam stav. Znači, prvo, ako je to deo komercijalnog servisa koju obavljamo i imaju značajne argumente, ja to razumem. Ako je deo ove druge priče, ako je samovolja, naravno da šteti i pošti građanima. Znači, ono što još bi istakao, što kaže emisija Brzo teče, mi smo ovdje došli prevashodno da kažemo kakvo je mjesto i uloga radnika u pošti. Da radnici, ono što mi želimo, znači nijednog momenta nećemo reći ili istaći kao sindikat, najveći sindikat u pošti, da mi ne treba da servisiramo građani tamo gdje nije profitabilno. Znači, mi smatramo da je to naša obaveza, ali mi želimo da istaknemo ono što je naša glavna uloga, da naši radnici od servisiranja građana mogu da izdržavaju sebe i svoje porodice. Znači, to je nama osnovno. Znači, ukoliko ovakav sistem, koji je vrlo značajan za državu, ne može da obezbedi normalnu egzistenciju svojim zaposlenima. Od nas 15.000 ima jedan broj visoko obrazovanih koji mogu normalno da žive. Naravno, i oni žele veće plate. I oni nas kritikuju u delu da im nismo obezbedili ono što su oni, da ostvare neke snove zato što su studirali, zato što su specijalizirali. Znači, i oni nas delom kritikuju. Ali ovdje smo došli prevashodno da kažemo da je jedna ogromna grupacija, to je 12.000 od 15.000 ljudi svojim radom ne može da obezbedi normalnu egzistenciju. Znači, to je naša misija. Da, imali ste i proteste zbog niskih plati, zar ne? Da, imali smo proteste. Ove godine smo imali dva ovako, da kažem, značajna protesta. Jedan je bio 11. marta ispred zgrade vlade. Bilo je možda oko, po procenama nekim oko 3.000 ljudi, gdje smo izrazili nezadovoljstvo i platama i tim statusom i jednostavno želili smo aktivno učešće u rezultatima rada, u toj dobiti. Naravno, javno preduzeće po zakonu kaže da najmanje 50% ide osnivaču od te dobiti. Kod nas je slučaj da ide i 70, ali ako već ode 70 ovo, smatramo da radnici treba podele ovo ostalo. Posle toga smo imali te neke razgovore, pregovore, uvek situaciju ovako i onda smo imali situaciju pre nekih, koliko je to bio, to 12. novembar. Imali smo veliki protest po zvaničnim procenama, čak i premijerke, negde oko 10.000 ljudi. Miran, dostojanstven protest, po sloganu vratite nam oteto. Računajući da će ova nesrećna uredba o smanjenju zarada da bude skinuta, da se vrati to. Međutim, vidimo da to oteto neće biti moguće vratiti na taj način. I oko te dobiti, onda smo imali dva razgovora posle tog protesta sa premijerkom. Jeste li postigli nešto? Postigli smo, tu dobit smo dobili. Za 3 dana je sednica vlade održana. Nadzorni odbor je doneo odluku o toj raspodeli i radnici su dobili taj zasluženi deo kolača. Otvorili smo priču i o zaradama koje su neprimereno niske za nekoga ko nije na budžetu. Jasno je nama, javno preduzeće, osnivač je država i po tom osnovu vuče prava neka, možda nekad i više nego što je onako potrebno. Znači, ne punimo budžet, pardon, nismo korisnici direktne budžeta, punimo budžet, to značajno, svake godine. Izdržavamo se sami. Ja ću samo reći da je preko 60% učešće plata u troškovima preduzeća. Znači, puno je ljudi i sa tako malim platama mi opteretimo naš sistem. Prosto smatramo da je neki minimum, ajde da ovako ne pričamo proizvodno, to smo rekli premijerki, otprilike da je nedopustivo da prosečna zarada pošte bude ispod prosečne zarade Republike Srbije. Svedoci smo, kažem, zbog već pomenutih pritisaka i MMF-a i ovoga, da se jedna nova definicija privatnog sektora, realni sektor, da se on pospešuje. Naravno, protiv toga nemamo ništa protiv. Voleli bi da privatni sektor bude u značajnijoj meri zastupljen sa firmama
velikih brendova, nekim južnokorejskim jurama i šta ja znam, gde radnici više nego krvavo zarađuju svoj hleb. Jasno nam je da prosperitet ove države je cilj svih nas, ali ne možemo otrpeti taj pritisak i tu etiketu da smo mi, ako je to realni sektor, šta smo mi apstraktni ili nerealni, mi samim tim pričamo u ime kompanija koje pune budžet. Naravno, imamo mi javnih preduzeća koji su gubitaši, koji su godinama gubitaši, koji imaju velike subvencije. Bez namere da me neko pogrešno shvati, naravno da ljudi koji su na budžetu, i zdravstvo, i prosveta, i policija, i vojska, naravno da treba da budu, da im bude omogućeno dostojanstveno žive, jer oni leče ljude, našu decu, oni vaspitavaju, policija čuva, sve je to, nikakav problem nemamo sa tim. Ali, zadržati ovu uredbu, pritom i našim dragim roditeljima, penzionerima, čemu se i lično bližimo, omogućiti na ovaj ili onaj način neka povećanja plata, pa i prosveti, pa i vojsci, ovo, uredba stoji, samo javna preduzeća su tabu tema. Meni je jasno da Zapad ne poznaje ovakvu organizaciju javnih preduzeća i to je verovatno problem kad oni se pojave. Od nekih naših sagovornika iz Ministarstva finansija smo čuli da kad im pomenete javno preduzeće, oni se naježe. Zašto? Zašto kad mi samo radimo svoj posao? Druga stvar, ono što mi bi ovaj posao možda mogli da odradimo i brže i popreko je ovo ono, ali jednostavno imamo i od Svetskog poštanskog saveza imamo strogo definisan standard u smislu kvaliteta usluga. Pa vi vidite i ja volim da kažem i nelegalna i nelojalna konkurencija, naročito u brzoj pošti. Imamo 48 poštanskih operatora i svi oni rade, neko kupi par vozila, radi naravno duže autoputa, velike gradove, blata na njihovim točkovima nema jer oni neće da zalaze. Tako je. Tako je, oni to odrade, pokupe taj kajmak, oprostite na izrazu. Mi moramo da odradimo svaku pošiljku, svaka naša pošiljka je zaštićena, mora biti u određeno vreme, ako ste platili uslugu danas za danas, to mora danas biti, pa po cenu da se pokvari kako god. Znači, mi po tim standardima trpimo i direktno troškove i radimo bez dobiti da bi neko drugi, a sve pod geslom da se ukida monopol i protiv toga nemamo ništa, ali u jednoj fair i poštenoj konkurentskoj borbi da se izborimo za status. A ne ukinuti monopol u smislu otežati posao nekome koji je dojuče bio monopolista na uštrb nekih drugih koji su danas tu u tom poslu. Ako im ne krene, oni će brzo izaći iz toga i ostaviti tržište nepokriveno. Ajde vidimo šta kažu gledovci. Kratko pa ćemo nastaviti dalje. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Poštovanje i vama i vašim gostima. Ja sam teo jedno pitanje da vam postavim. Meni brat šalje u koverat, evo već treći put, šalje mi pare. To nisu velike pare, to je 100 evra, eto, pošto ima malu penziju, on me pomaže. A vaši poštari, uvek mi izvade iz koverte pare. Ja sam se žalio tu vrstu, ja sam iz vrstinac, žalio sam se gore šefu vašem. Pa što vam ne uplati preko Postneta? E, zato što i mnogo, to malo više košta. Ne, košta. Pa ne, ovako vas više košta. Ovako vas košta. Ja sam zaposlila svog sina, i on radi taj reon. I on sigurno nije dalje. I posle toga njega više nema ovde. Dobro, hvala vam što ste se javili. Razumeli smo vaše pitanje. Sina razumela da je ovo otac nekog naše kolege, ili tako? Pa izgleda. Znate šta, evo ja samo, nije moje, to je tehnološka stvar, ali da bi izbegli svaku eventualnu neprijatnost, da se ja prosto teško mogu prihvatim da naše kolege to rade, ali ako čovjek kaže na ovaj ili onaj način nestane, druga stvar, iz inostranstva ima puno presečnih tačaka gdje to može da nestane. Možda je tako orobljeno pismo i ušlo u državu. Preporuka je čak i, ja mislim da i zabrana, Branko, postoji da se novac šalje
u toj običnoj pošti. Prosto to je rizik na onoga koga šalje. Nije to puno skupo. Postoji sad i ovaj transfer novca i Western Union i ovi preko naših šaltera. Znači, može da se pošalje. Nemojte da ostane sad ovo da je to praksa, da se orobljavaju pošiljke, ja prosto ne mogu. A i ne možete vi baš sad da mi odgovorite na pitanje zašto možda neki tamo... Naravno, sve ako je bilo, ja se evo izvinjavam u ime pošte, ali prosto nije nam to manir. I kad se desi, a retko se desi, mi se na zakonski način obračunamo sa takvim pojavama. Da, naravno. Nešto tehnološki da kažem. Svaka pošiljka sa označenom vrednošću treba da odgovara vrednošću sadržaja. Znači sad ukoliko sadržaja recimo 100 evra, onda vrednost te pošiljke treba da bude adekvatna. Jer vrednost pošiljke je premija osiguranja. Dobro. A ovo, koliko sam shvatio, čak možda i u običaj pošti. Nije vrednostno pismo. Da, da, jasno. Proširujemo temu na zaštitu sadržaja. A kada vidimo ko nam se javio? Dobar dan, poštovanje. Dobar dan i poštovanje. Izvolite. Eto mene drugi put, divni gosti, pozdravljam goste. Evo ovako. Jako mi je drago što ste pred novu godinu podelili 30.000 za ostvarenu dobit. Ali da vam kažem nešto, ne mogu da oprostim da vi šaljete službenike kod građana da provere rad poštara. Ja imam 68 godina, poštari su uvek bili prijatelji kuće ili kućni prijatelji. I mislim da treba da budu malo više nagrađeni sa torbekanjama na plus 40 i minus 20. Zašto ste dozvolili prodaju objekta na Divčibarama gde su vaši radnici mogli da odmore? Što se tiče isporuke koju naplaćujete 500 dinara raznih firmi po uzeće, budite ljubazni, pomozite pošti Zemun, odelenje Prtljaga, jedno vozilo, jedan radnik, 100 paketa. Pa kako vi to meni objašnjavate u toku dana? Pa u roku 48 sati čovek nije u stanju da isporuči sve te pakete. Hajte još jedno vozilo i još po koji radnik. A da proveravate preko službenika koji sad sede u kancelariji i ne nose te torbe, da smo mi zadovoljni, mi smo prezadovoljni svojim poštarima, od uvek bili. Prema tome, drago mi je što imate ostvarenu dobit, što ste vrlo jeftino dali Divčibare i što ste trebali da se podrutite još za jedan objekat da nagradite ljude. Poštare treba nagraditi, pogotovo kad se setite smrtnog slučaja čoveka, kad su se delile penzije u Prvomajskoj Zemunu. Hvala vam i dobro razmislite da se pomogne ovim ljudima. Prijatno. Hvala, doviđenja. Zadovoljstvo mi je da ovako lepo mišljenje naša sugrađanka ima o našim kolegama. To je ustaljeno mišljenje. Na koju proveru tačno misli ne znam, ali postoji jednostavno anketiranje u smislu još boljeg servisa, anketiranje ljudi i ništa to naše kolege, koliko znam, ne shvataju tragično. Šta sam još hteo da kažem? A da, oko broja vozila i broja ovoga usluge stalno rastu, mi imamo preko, ne znam da li to ljudi znaju, preko 700 različitih usluga ima pošta. Svi će vam reći imate pismo, paket. Da, da. Ovo ono, mi sad imamo ideju non-core biznisa. Što se tiče Divčibara, nažalost, mi smo imali u sklopu našem to ugostiteljstvo. Politička volja jednog momenta je bila da se izdvoji non-core biznis i onda je ugašeno to ugostiteljstvo. A što se tiče objekta na Divčibarama, on je u još gorem stanju možda nego da je prodat. On nije prodat, on je još uvijek naše vlasništvo, ali je tako oronuo i propao. Prosto ne može da se koristi. Tako je, nemamo referencu. Pokušavamo kao sindikati, mi stalno imamo i na Kosmaju neki naš objekat koji smo kao započeli nekim skromnim sredstvima da radimo. Imamo na Brankovcu, na Fruškoj gori. Naša firma je prva krenula u to da bi se dokazala valjda ondašnjoj političkoj establishmentu da evo pošta daje primer. Vrlo brzo smo vidjeli da smo ostali jedini, nažalost. Borili smo se koliko smo mogli. Žao nam je što je to tako. Ima interesa, još uvek pokušavamo na razne načine da vratimo taj vid jeftinog odmora ili letovanja, te rekreacije, ali Divčibare nisu prodate, definitivno one su urušene. Evo, ja bi nešto... Da. Teo sam da kažem da je tačno da plate poštonoša. Znači, oni ulaze
u grupu ovih 12.000 ljudi čiji je rad potcenjen. I činjenica je znači da oni zaista imaju puno posla. Jedno imati malu platu, a nemati posla. Ovdje imate izuzetno mnogo posla, imate malu platu. Znači, dupli problem. Dobro. Znam puno kolega poštonoša, odnosno dostavljača ovih posta ekspres pošiljaka, koji zbog potrebe izdržavanja porodice, potrebe većeg budžeta, radi i dodatne poslove. Tako da ovo što je rekla slušateljka je potpuno tačno. Pošta jeste ogledalo države i društva, a ogledalo pošte su poštonoši i šalterski radnici. Da, a čuli smo zapravo kako građani mišljenje imaju. To je nešto što ohrabruje i jednostavno daje elan ljudima, ako mislimo na isto mišljenje da su dobrodošli, oni prijatelji u kuću. I ono što njoj smeta, lično smeta i meni, samo mi nismo ti, nismo mi poslodavci. Znači ovdje se radi o jednom radnom mjestu, a to je spoljni kontrolor. Lice koje kontroliše poštonošu na reonu, bez obzira da li ona nešto učinilo ili nije. Pre nekih 20 godina bio sam upravnik jedne velike pošte sa 100 zaposlenih i nikada nisam išao da kontrolišem poštonošu. Već, ukoliko sam imao primjedbu stranke, to je bio dovoljan razlog da odem na teren. Dobro. I uslov. Ako nema primjedbi stranaka, nikada nisam išao da kontrolišem, jer onda stranka pomisli da tu ima nekih problema. Znači, prosto sam se trudio da tek po reklamaciji idem, a da razgovaram sa poštarima i da negde oni, poštonošama, da oni negde shvate da moja kontrola će uslediti ukoliko naprave problem. Ako nema problema i nema primjedbi građana, što je nama osnovno merilo kvaliteta rada jednog poštonoše, neće biti ni kontrole. Potpuno logično, ja bih rekla. A pomenuli ste socijalni dijalog. Da. Da li ga ima? Pa ima ga. Ima ga, moram da kažem da ga ima, samim tim što smo pred potpisivanjem novog kolektivnog ugovora. A kolektivni ugovor je, onako, bez namere da bilo koga uvredim, ali onako plastično ima gledalaca koji verovatno nikad nisu bili u toj problematici. Postoji zakon o radu koji obezbeđuje minimum prava zaposlenima i radnicima. Ko uspe da se izbori za kolektivni ugovor, to je svojevrsna nadgradnja. Znači, minimum ispod čega ne može se ići. Pa recimo, imate zakon o radu, on garantuje 20 dana godišnjeg odmora. Vi možete kolektivnim ugovorom da dođete do preko 30. Garantuje vam procenat bolovanja. Vi možete kolektivnim ugovorom da dobijete više. Znači, sve su to neka onda u delu socijalne zaštite, pomoći radnicima, deci radnika, fondovi solidarnosti, na razne načine da jednostavno i u radnim uslovima, sastavni deo toga je i sistematizacija radnih mjesta da se poboljša. Mi imamo tu sreću ili jednostavno smo se izborili za to da imamo, da su naši kolektivni ugovori uvijek u vrhu i možda, opet bez lažne skromnosti, drugi ljudi kažu kad uzmu naš kolektivni ugovor da je on uvijek sastavni deo pregovora u svojim kompanijama kao nešto što je dobro i mi smo upravo ispregovarali jedan kolektivni ugovor koji nam ističe početkom februara i imamo najavu, u zavisnosti od resornog ministra, potpisat će se ili prekosutra u petak ili u ponedeljak. Naša ambicija je bila u ovim teškim vremenima. Svi gledaju da to bude gore, stegnutije. Mi smo otprilike uspjeli da sačuvamo taj kolektivni ugovor, što je, mislim, bilo maksimum u ovom. U nekom delu i da ga poboljšamo, a mislim da je bilo maksimum u tom. Da imamo samo ko nam se javlja, da ne čekaju gledalci, ja se izvinjam. Dobar dan, poštovanje, ajmo kratko. Dobar dan. Dobar dan, ja vas puno pozdravljam. Pošto je tu sindikat, ja sam bivši radnik i u penziji, pa vas molim da li imam pomoći da napomnete u vezi ove naše hrane. Jer ovi su mlinovi otkupili 5 godina, nije u porodici, ne može hleb da se jede. Kad umesim hleb, ne može da se jede. U rukama brašno šušti. Kad ga popasim, ima kristale. Kako je to brašno?
Dobro. Zašto je u keksu Soko Štark gips ili masa za kretanje? Ko će to da jede? Na što to liči? Zašto to tako šušti? Grozno. To je istina. Istina naša radnička. I svih nas. Dobro, hvala vam što ste se javili. Pomozite, ako može, pošto inspekcija ništa neće. Dobro, hvala vam što ste se javili. Evo, pokušat ćemo to. Pa, prosto nije u našoj... Koliko sam razumeo, kvalitet brašna i hrane je loš, verovatno i jeftiniji proizvodi koji su dostupni penzionerima. Dobro, ne zaberite mojim gledalcima, oni imaju zaista razna pitanja. Znamo kako se danas živi u Srbiji, nigde nije idealno, zaista. Ne znam kako bi se mogli da... Da, ne možete vidjeti im date odgovor, što je potpuno logično. A ovo što se tiče tog kolektivnog ugovora, znači, mi u javnim preduzećima imamo uvijek taj tripartitni socijalni dijalog. Prvo sednemo sa poslodavcem, to je ono što je interno i ono što je sadržaj toga. Napravimo dogovor ili ne, odnosno dok se ne dogovorimo, ne pozivamo treću stranu osnivača, onda pozovemo njihov tim, tu su svi iz Ministarstva rada, Ministarstva financija, zakonodavstva, Ministarstva privrede i onda sednemo i onda kada dogovorimo, to jednostavno ide na ocjenu zakonodavstva, prolazi sednicu vlade, to je sve desilo se sa ovim kolektivnim ugovorom, znači očekujemo da ga potpišemo. To je taj dijalog. Naravno, dijalog je nešto između dva kolektivna razgovora. Puno puta tema koja je za nas bitna, tog momenta nije bitna. Ima tu uvek problema, nekad je bolje, nekad je gore, ali trudimo se da jednostavno držimo na nekom granici. Evo, ja bi nešto u prilog, što kaže kolektivni ugovora, koji, pa to jeste sažetak, znači, tu mi svo znanje koje imamo i svo iskustvo koje imamo, mi ubacimo, implementiramo u taj kolektivni ugovor. To je takav akt, ali svima nama, pošto je tripartitno, sve tri ekipe dođu sa svojim zahtevima. Dobro. Oni su suprotstavljeni i oni se tamo sučeljavaju. Tako da često ono što mi krenemo da mora, da nam daju, na kraju se negde saglasimo da može. Znači, teško je one početne pozicije zadržati, jer takav jedan akt pretpostavlja i određen kompromis. U protivnom došlo bi do sukoba i ne bi došlo do potpisivanja kolektivnog ugovora. Dakle, mi usaglašavamo stavove i svaka strana se trudi da zastupa onog koga je poslao. Tako i osnivač. Oni se trude da kolektivni ugovor ih što manje košta. Oni gledaju to sve kroz novac. A mi se trudimo da što veća prava ostvarimo za zaposlene. Bilo što bolje uslove rada, što veći novac, odnosno da im ova socijalna zaštita bude što bolja. Osim i također osiguranje da bude, osim onog redovnog kolektivnog osiguranja, da imaju i dodatne osiguranja. Tako da sa naše pozicije, odnosno sad kada analiziramo, nije još potpisan, znači privedeno je kraju, to se radi svake treće godine, mi smo zadovoljni da u ovim uslovima, u pogoršanom ambijentu za rad sindikata, dobijemo jedan ovakav dokument. Ajde, vidimo ko nam se javio. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan, u programu ste. Jel imamo uključenje ili ne? Imamo. Dobar dan. Evo, ja ću pokušati još jednom. Naime, imam neku imovinu na Kosmetu. Poslala sam preporučeno pismo, odnosno sa povratnicom pismo. Vratilo mi se nazad i obaveštila sam da na Kosovo, uopšte na Kosmet ne idu pisma i nema tih veza. Da li to može nešto da se poboljša, da... Ne znam koga bi mogla, pitam se da iskoristim priliku. Dobro, hvala vam što ste se javili. Hvala vam, prijatno. Veza sa Kosovom Metohijom. Pa znate šta, ja ne znam, to je funkcionisalo, ne znam da nije nešto u duhu ovih najnovih dešavanja. A to, eto, da napomenemo i to, da jedini, možda jedini atribut države na Kosovu, to je pošta. Mi imamo nekih 20 i nešto jedinica pošte i u Gračanici i u Štrpcu i u ovim enklavama. I tamo žive isto loše, isto su niske plate, isto su loše uslovi. Dobro, tamo ima onaj dodatak, malo drugačije se plaćaju ljudi, stimulisani da ostanu dole, ali hoću da vam kažem da pošta se doživljava na jedan način da imamo
puno u tim mešovitim sredinama, puno klijenata Albanaca koji ne idu u PTK, poštu Kosova, nego dolaze kod nas, koji kupuju naše kartice za mobilnu telefoniju, koji jednostavno šalju pakete preko naše pošte, jer im je i pouzdanija, i brža, i ekspeditivnija. Ovo mi je novo da čujem da ne idu pisma. Stvarno ne znam, možemo da vidimo. Da probamo da pomognemo gledateljki tako što bi eventualno ostavili ovde našu adresu, pa da ukoliko smo u mogućnosti, ako nešto po svojim vezama možemo da uradimo, da joj pomognemo. Znači, ne obećavam da ćemo uspeti 100%, ali imamo određene resurse, pa evo, slobodna je da mi ćemo ostaviti adresu pa da onda nas kontaktira. Da, evo imamo još nekoga telefonskoj vezi, kažem iz režije da uključimo gledalca odmah. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Dobar dan. U programu ste, izvolite. Dobar dan, da pozdravim sve, čujemo se. Čujemo se, izvolite. Samo moment, da samo malo smanjim. Smanjite ton. E, čujemo se za to. Jeste, izvolite. E, hteo sam da samo pozdravim vas u program, u studiju. Hvala. I hteo sam da postavim jedno 2-3 pitanja. Ajmo kratko. Prvo pitanje, zašto su isključili vas iz televiziju našu sa njenog frekvencije, sa programa naša, koje ne možemo da gledamo. Drugo, sve dok ne počne da rade institucije u ovoj zemlji, savesno, u ovoj zemlji nema više života građanima, ni narodu, ni bilo kakvog pomaka. Dobro. Jer imate treće pitanje? Jel dok god budemo ovako u mraku bili, ovdje nema života. Dok ne počne policija, sudstvo, inspekcija, sindikati da rade svoj posao savjesno, a ne da svakog prvog primaju samo plate i sede pored radijatora. A narod kuca u blatu do guše. Dobro, hvala vam što ste se javili, hvala vam na ovoj konstataciji. Prihvatimo konstataciju. Da, ali i na ovom pitanju, evo ja moram samo da, nećete mi zamjeriti, da eto, pročitam da je naša Balkan televizija od 1. januara skinuta sa kablovskog operatera Pošta Srbije KDS-a. Posle 4 godine, bez ikakvog upozorenja, obaveštenja i pravnog osnova, kablovski operater Pošta Srbije ukinuo naš kanal i tako oštetio više od 70.000 domaćinstava koji su naši verni gledalci. O isključenju nas je obavestilo na hiljade gledalaca pozivima preko društvenih mreža koji su revoltirani odlukom KDS-a, operatera kojem redovno plaćaju usluge i pretplatu. Na hiljade korisnika ovog operatera javilo se i dnevnim listovima Kurir, Blic, Danas i ostalim medijima, žaleći se na samovoljnu odluku da Pošta Srbije ukine naš kanal. I u ime naših vernih gledalaca, u ime Slobode medije, apelujemo na javno preduzeće Pošta Srbije i vede direktorku, pre svega gospođu Miru Petrović, da nas bar udostoji odgovor. Evo, ja ću skratiti ovo saopštenje maksimalno. Vi ste mi rekli da ne možete da mi date konkretan odgovor, ali obećajte mi da ćete pokušati da nam pomognete. Naravno, vidjet ćemo o čemu se radi. Prosto, bar ćemo informaciju pravu dobiti iz prve ruke. Ja, može li se dođe do te Mire Petrović ili ne? Mislim da da. Mislite da da. Dobro, ajde, vidjet ćemo. Nama nešto ne odgovara na pozive. Pitate da li mogu ja ili mislite da li uopšte? Pa generalno može. Ili ona tako radi ono što joj kažu i to je to. Pa dobro, ne bi ja sad. Mislim da može da se dođe. Ja kažem jedno, vi kažete drugo. Da, ne kažem ja. Razmenjujemo mišljenja, prosto. Ali se pridružujemo vašem apelu da dobijete odgovor. Tako je, to je nesporno. Svako zasluži odgovor. Hvala vam na tome. Ostalo mi je toliko vremena, evo da iskoristimo za ono što je nekako najvažnije, da zaključimo čitavu priču. Ko će? Hoćete vi, Branko? Ili vi? Pa evo, ono što nisu pomenuli, to je Konfederacija slobodnih sindikata, jedna sjajno zamišljena centrala kao pandan ovim dvema UGS-u, nesavisnosti, koja je okuplja uglavnom sindikate javnih preduzeća i javnih službi. Tu su pored nas kao osnivača i dva sindikata Telekoma i sindikat EPS-a, doduše u delovima, sad kad su razjedinjeni. I tu su bili i sindikati i policije i Unija prosvetnih radnika i sindikat lekara i medicinskih sestara. Znači, i pored toga što okupljamo taj
po nama zdravi resor, ljudi koji rade, koji jednostavno su funkcionalni, nikako ne uspijemo da dobijemo tu reprezentativnost koju smo dokazali puno puta sa brojem članstva. Dobili smo je u jednom momentu jedne druge vlasti. Osporena nam je zato što nam je dao pomoćnik ministra, a ne ministar. Dobili smo u 11 grana reprezentativnost, validnu, ekskluzivnu, ali mislim da bi to učešće te centrale sa ove dve dalo jaču snagu sindikatima i radništvu u Srbiji, da bismo jednostavno, naravno, uz sinergiju neku koju bi iskazali, koje za sada nema, uvek su neke lične stvari prioritetne, uz tu sinergiju koju bi iskazali, mislim da bismo mogli da obezbedimo neki bolji vid zaštite. Što se tiče, kažem, Srbije, idemo u pravcu te Ujedinjene Evrope. Taj neoliberalni kapitalizam ne odgovara radništvu u smislu zaštite. Plašimo se da će se sve više raditi. U principu i nismo protiv toga, ali da se radi u uslovima dostojnim ljudi, da se jednostavno poštuje radno vreme, onih čikaških 3/8, 8 sati rada, 8 sati sna i 8 sati kulturnog ili kakvog već porodičnog druženja. Toga više nema davno. Znači, želimo jednostavno da se obezbedi dostojanstven rad radniku. Znači, za to se zalažemo. Naravno, mora da se radi da bi se egzistencija bila, ali molimo naše radnike koji često puta znaju, želje su, nisu u skladu sa prostim mogućnostima i situacijom. Znate kako, nekad treba biti odgovorniji i elokventniji u predviđanju nekih štetnih posljedica i raditi na tome da do toga ne dođe, nego izraziti neku želju koja je u tom momentu možda i prenaglašena. Jasno. Moram da vas prekinem obzirom na to da nemamo više vremena, ali nastavit ćemo razgovor nekom drugom prilikom, ako se slažete. Nema više rečenice. Nema više. Ajde jedna rečenica. Evo jedna rečenica. Čuo sam anketu, znači pre neki dan, 52% građana se izjasnilo za EU. Da bi vi ušli u EU, jedno poglavlje je vezano za socijalni dijalog. Pa bi molio vlasti da vode računa, sindikati su deo socijalnog dijaloga sa državom. Bez toga nema ulaska u EU. Hvala vam na ovoj jednoj rečenici. Hvala vam što ste bili u ovoj gosti. Hvala vama na pozivu. Poštovani gledalci, stigli smo do samog kraja naše današnje emisije. Ja vas pozdravim i želim vam da prijatno provedete ostatak dana. Vidimo se sutra sa početkom u 10 časova. Doviđenje, prijatno.